Jel možeš da mi kažeš kako je reagovala tvoja supruga bivša kada si njoj rekla to? Baš taj dan, to veče, kako je to bilo? Pa znaš kako, iskreno ću da ti kažem, odgovor je bio da li je moguće da ja sve ove godine dok smo bili u braku ništa nisam primetila. Eto, to je bio jedini odgovor od nje. I mislim da je bilo u tom momentu teško, jer ipak ste proveli s nekim 7 godina života i 2 dece. Ali ona je jako razumna, jako je pametna, jako dobra majka. I tako da smo, jako smo lepo vaspitali decu, zajednički. I upravo sam ponosna zbog toga, jer imali smo pomoć i mojih roditelja i njenih roditelja što se tiče vaspitanja dece. Jeste u kontaktu? Naravno. Jeste najbolje drugarice sada? Pa znaš kako, osloniti se uvek na mene može, o svemu stvarno pričamo, ponekad kaže, nemoj, molim te stvarno sve da mi ispričaš. Ali eto, na primjer, poznajem moje frajere neke, kaže, jebote, ne mogu da verujem da si sa njim i tako to, kao, jel možeš da me upoznaš sa nekim od tih tvojih drugara, na primjer. Baš je rekla kao za Nikolu, kako je lep i tako to. Za Nikolu Đorđevića? Za Nikolicu. A hoćeš da upoznaš Nikolu sa njom? Ne, ona je u vezi, tako ja sam u vezi, ona je u vezi, tako da... Kad smo pomenuli Nikolu, jel mogu da te pitam, on je gostovao kod mene nedavno, i ja sam ga baš pitao zato što se puno spekuliše, pričao na tu temu, da je on nešto imao sa tobom, on to demantuje, kaže da si izuzetno dobar prijatelj, da boljeg čoveka na estradi i poslovno i privatno nije upoznao i video, da si veliki Jack i puno te voli. To smo mogli da zaključimo iz toga. Hteo sam da te pitam konkretno, da li ima nešto tu između vas, ali stvarno onako, iskreno te pitam, da li je nešto bilo između vas, da li nešto postoji, da li je to nešto više od saradnje i prijateljstva, s obzirom da ti konstantno javnost čačkaš kada je u pitanju Nikola Đorđević i kada je u pitanju njegovo nabildovano telo, tegovi, teretana i ostalo. Pa znate kako, malo kome se ne bi svidjelo onako telo Nikola, je znači kao Adonis. On je prelep dečko, jako inteligentan dečko, jako smiren. Ja sam gledala intervju njegov kod tebe, mislim, slušao si kako on priča, staloženo, znači... Mirno, kulturno, mada je on malo i nemiran, zna da bude, jel da? A kako nemiran, Elektra? Pa ovako nemiran, ali sa Nikolom ništa stvarno nisam imala, mislim, ja da sam imala, rekla bi, sa nekim njegovim drugarima možda sam imala, to jest imala sam, ali eto, to je to. Jer ja se ložim na opasne momke, dobro. Ja se ne ložim na dobrice. Aha. Samo neko kad je dobar, mene to ne loži. Tebe to ne radi. Ne, mene to ne radi. Znači, kad je neko stvarno smećao čoveka, ja se ložim upravo na takve. Dobro.